Evo ekipa da malo prokomentiramo, počela je školska godina prije 2 tjedna. Stari moj, da malo prokomentiramo djecu. Viš, mislim nisu to sad neka djeca, ono, to ti je, kaj da velim, nekakav 6. osnovne do 2. srednje, znači ovi klinci malo jači, ne. Slušaj sad ovo. Tip, baš sam danas imao situaciju, kod osnovne škole vozim se ja sve u redu, frajer s biciklom na zebru, bez gledanja, znaš, on je meni leđima okrenut i on bez gledanja, zoom na zebru, jedva sam zakočio, jebem ti mater. Sreća da sam imao osjećaj pa sam pripremil kočnicu, znaš ono, pa sam nekak jedva da ne zgazim imbecila kad ne zna pogledat. Pa dobro, roditelji, kaj ne znaju roditelji, jebemo mater, odgoji dijete da pogleda prek ceste prije neke prejde. Pičku materinu niko ne gleda, to samo ide ko muha bez glave, jebem ti mater. A kujiš, ti si kriv ako ga pobereš, koja je to isto debilana. To mi ne bu nikad jasno, zaki pješak ima prednost u odnosu na auto, pa jebote pješak ima 80 do 100 kg, auto ima 1,5 tonu, pa lakše ti je 80 kg zaustaviti nek 1,5 tonu. Pička ti ona materina, bez zajebancije. Ti su mi, pogotovo u gradu, najjači kaj ne gledaju uopće, nego ide, znaš. Tako je isto bili jedan slučaj, to ima već prije par godina, isto vozim se, sreća da sam se vozio polako. Znači baba s bebom u kolicima, jem ti mater, isto okrenuta mi je leđima, znači ne vidi ona da sam ja iza nje, ja polako i mislim si mogla bi glupača skrenut, znaš ono, bez gledanja na cestu. I skrenem džubre bez ikakvog upozorenja, op, pa pička ti ona materina, jebem ti ja mater smrdljivu, retardirao, znaš da je teško je ovo napraviti. Pa ti jebem ja mater smrdljivu, pogini. Kužiš. To treba uvest neki kurac, nekakvu kaznu za negledanje, naš. Nekakvu kontrolu, kaj bi ti gledala, jel si pogledal, naš. Jebem ti mater, kak je ljudima teško pogledat, naš. To pa boli vrat, jebem ti mater, ako preveć puta pogledaš, ono. Imaš brojčanik, jebem ti mater, koliko smiješ puta pogledat. Koliko smiješ puta ovo napraviti, znaš, da pogledaš kaj se dešava oko tebe prije nekaj kročiš na zebru. Pešice s biciklom, isti kurac. Jebem ti budalu. Tako da je to. Nemam kaj puno za reći, ali eto ti. Mali debil, taj isto, mali debil me baš ovoga, kak da kažem, dal mi inspiraciju da snimim sad ovo. Kaj je ovom jedna lampa u podu i jedna kak treba. Te lampe su isto u kurcu. Ovaj moj jadni Fenjer 3535 se još nekak jedva drži, ali ne bu još dugo. Nema niš strašnije nek kad auto ovak usporedno ide. Fuj! Znači mekni se, daj gas ili daj prikoči, ja ću isto ako mogu. Samo nemoj biti usporedno uz mene, to je najgore neke kaj se može desiti. Tu dolaze sranja, saobraćajke, sudari, problemi, oštećenja, udarci, razbijanja i horori. Tak da viš. Tak da, kaj da ti velim, tak majmun skrene jem ti mater na zebru bez gledanja. To je naš teško pogledat. Pa jemput bu te neko majmune pobral, jebao ti ja mater smrljivu, da ne znaš pogledat. Sad ja govorim to ovak, ali ne znam kako je to bilo, niti me boli kurac u stvari. Ali jebote zebra, znaš, i frajer bez gledanja, zoom, pidi u pičku materinu, znaš ono. Kujiš? Kak bi ja volil kad bi u vožnji imao koncentracije, smislit, dobro sročit rečenicu, smanje psovanja i malo, kak se to kaže, konstruktivnije, ne? Ali ne mreš ti. Tak da ti je to. I kaj sam svjedočil, a baš pored iste škole, evo baš pa jedno 20 minuta prije nekaj sam užao kameru, baba iz kontra smjera bez žmigavca, bez ikakvog upozorenja, zoom skreće ona ispred mene levo. Jebao ti ja mater smrdljivu, a znaš ko ide na cestama jednake važnosti, ko ide ravno ima prednost, ko skreće lijevo. Mora čekat ovog kaj prolazi ravno, mislim je ti to teško zapamtiti u pičku materinu, evo propis iz 2018. Ko da sam to prije 5 minuta čula, ne 2018. znaš. Jem ti materi, bez žmigavca je isto. Ja trubim, frende, ono legal ja na trubu. Ma da mi je još jedna, ne ova mala.
Ma ne jebe 2%, ma nije baba ni okrenula glavu jebote da vidi kaj se dešava. Ne ide ono naš, ne jebe 2%. Jebem ti mater u pičku da ti jebem smrljivu. Znači skretanje bez žmigavca, skretanje bez gledanja, jebem ti mater. A da ne komentiram ove kaj su na mobitelima, to je za drugi video, to moramo staviti malo naš. Pa nećemo sve odjedanput prokomentirati, moramo malo ostaviti za drugi put, ili tak je, pa a ne. A volio bi, svaki put mi se potkrada te lampe jebene, kak ljudi, imaš tih specijalaca koji ne znaju nanišanit farove i koji ne kuže da im je far, da im far nije nanišanjen pa svetli gore, naš. Pa te zasljepljuje, naš. Ko da je duga, ko da ima duga upaljena, a nema. To je isto horor, ali to ćemo isto ostaviti za drugi video. To bi volio da se u komentarima neko javi, jel, pa da veli o čemu da snimamo, kaj da prokomentiramo, naš. I ono, lepše ti, opa. Lepše ti, lakše ti, brže ti prođe vrijeme, pogotovo u gradskoj gužvi, ono, sereš neke u kameru, mikrofon, nema veze. Viš. Ovo je nepraktično. Žmigi. Gas. Tak sam se dobro pripremil da sam moral pustit gas, evo. Haha. I to na 125, bravo. Aj predi još da pređem ispred Smarta. Iza pola. Dobro je. Carski. Školski buraz, ono. Sad ovako. Ja mislim da sam rekao sve kaj sam imal, ali volio bi, velim još neke kad sam već započeo snimanje, da prokomentiramo još neke. Pa recimo, imaš ti majstora, sad je taman jesen. Milu ti mamicu jebem, on ne zna svetla upalit. Znači imaš specijalaca kaj se po gradu voze bez svetla. Sjetil sam se. Majmunarija prokleta. Kaj ne zna, znači, daj zamisli biti toliki imbecil vozit nekakvo motorno vozilo, pa i bicikli njem ti mater. Znači bilo kaj s kotačima. I ne kužit da ti jedna od dve žarulje ne dela. Još ajde zgori ti ova velika H4, H7, jel kratko svjetlo. Nego ti zgori ova mala pozicija i još ti zgori ova H4, H7, ova kratko svjetlo. I onda imaš totalni mrak na jednoj strani i onda kaj? Ti se voziš, misliš s druge strane ide ti u susret motor. Ti kreneš preticat, ak je auto nekav ispred tebe. Sad ja malo serem, ali zamisli situaciju, auto ispred tebe. Znaš kaj je puškurac? A da, taman sam gore je interesantno. I sad ti je lepo, auto je ispred tebe, s druge strane vidiš jedno svetlo umjesto dva. Jer kad pozicija zgori, kad kratko zgori pozicija svetli pa vidiš da su dva fara pa vidiš da je auto. Ne, ovak zgori sve. I onda je mrak totalni, jebem ti materoš mi se. Ja moram nekog tužiti za ove amortizere zadnje, jebem ti mater. Pogotovo i za kugle na autu. Moramo... I kugle na autu i amortizeri, kaj sam ja sad pripovedala, ja sam neke za... Da, i recimo kreneš preticat, jebote ubijete frajer, ono nisi skužil na vreme da je auto. A jebote je teško žarulju promijeniti u pičku materinu. To je za žarulju. I onda još ovi majstori koji imaju ksenon. Kak ja te ljude obožavam, frende. Ksenon i ovo isto svetli, isti je kurac. Jer po zakonu mora biti ono, isti snop i ista jačina svetla, ne. Tako da ksenon čista glupost. Na leću, jel? I onda zgori žarulja. Zgori čovjek u žarulja i onda joj u pičku mile materine zgorela je žarulja, kratko svetlo na autu. Veli joj u pičku materinu 100 eura žarulja. Nekakva Bosch D3S, na primjer, recimo. Daj za brije zgoriti žarulja od 100 eura. Kakva je to žarulja u pičku te jebem 100 eura da vredi, pa kaj je to u njoj 100 eura? Jebo sam ti mater. Ovo frende 2 eura, znači ova 35 žarulja, sirotinska ova od traktora. 2 eura, frende moj, svetli ko Betlehem, samo neke lampa ispravna, neke čisto steklo, neke čisti špigel nutre. Vozi miško. H4, frende 5 eura, H7 isto. Vožnja. Tako da je to. Evo, toliko od mene. Ja bom sad ugasil, pa se mi čujemo neki drugi motovlog. Pa nek pišite u komentarima, pa da prokomentiramo još kaj.
vožnju motoristov, legendarnu, genijalnu, nalije se i 150 po autoputu po noći, a svjetlo na motoru nikakvo u odnosu na kakvo je na autu svjetlo, jel kujiš. Ali dobro, idemo mi, pa se vidimo, čujemo, samo gas.